dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Zdravo, zdravo dragi moji, drage moje žene. Moram da je prekinem da vam se javim, nismo se dugo gledali, naravno da se nismo gledali uopšte od kad su počela ova krizna vremena, tako da... Mama nas je napustila, tek se sad vratila kući za Austriju. Šalim se, mama je sve vrijeme tu kod kući, nego je i u fazonu da idi snima i sama vide. U svakom slučaju danas sam snimao mukbang i danas sam i mama spremala ručak, zato što je trenutno krizna situacija i mama sada svaki dan kuva, radi, pošto više ne želi da snima video sa mnom. Žalim se, nije da ne želi da snima video sa mnom, nego kako smo kod kući svakako cijeli dan zajedno, onda se bar odvojim ga da snimam video, bukvalno. Snimam vam danas mukbang. Znači nema meka, nisi pokazala što ručkimo. Jesam, pokazala sam, u pitanju je piletina i ovi mlinci, ja ne mogu da dočekam, znači da stavim ovo ustav mame na dijeti pene salatu. Jedi ovo. Da, i ona zelenu salatu. Vi ne znate koliko je ovo lepo. Znači vi niste svjesni. Danas sam snimao video u kojem odgovaramo na pitanja i pričamo o temama koje ste vi postavljali. Kao i uvek ostavila sam na Instagramu da postavljate, da pišete, postavljali ste, pitali ste, tako da ćemo danas i odgovarati. Ja ću više da jedem, ja ću više da pričate to, pošto sam ja mnogo gladna. Uzmite nešto da ručkite. Koliko sam shvatila, svi mnogo više jedemo od kad je počela ova izolacija. To je negdje i normalno, što zbog nervoze, što nemamo šta drugo da radimo, pa samo razmišljamo šta bi jeli, tako da ćemo svi da se lepo ugojimo, ali to nema veze. Ćemo kolektivno da idemo na neke treninge. Ali, ja i treniram, to života mi. Zato uzmite nešto, ručkite, grickajte ako ste ručali šta god i zajedno ćemo da prođemo kroz pitanje. Inače, naravno, najviše pitanje jeste bilo vezano za ovu situaciju. Kako je? Kako podnosimo, šta mislimo. Bilo je pitanje vezano konkretno danas se desi, odnosno jutro si zemljotres u Zagrebu, što onda mislimo svemu u tome zajedno. Pošto je dosta ljudi postavljeno, ne znam da li si ti vidjela, u smislu da se definitivno nešto dešava sa prirodom i da je ovo više neka osvet od prirode. Od prilike. Jer odjednom je sve počelo ovako onak. Ja mislim, inače, puno pozdravljamo sve u Zagrebu, puno podrške, znači puno snage da prođete i ovaj dodatni, što da kažem, ne, kako bi nazvala, to što se taj zemljotres koji se dogodio, znači na sve ovo samo to palilo, ali eto, puno podrške, nadam se da će na tome da stane dobro. I da ste svi dobro i da neće naravno više biti takvih stvari. Eto, to je to, puno vas ljubimo. Ovako, pitanja koja se vrlo često vrte, to sam primetila, jesu zašto Lea više ne snima s nekim s kim je nekada snimala ili zašto više vi imate utisak da ona nije bliska s nekim s kim je bila nekad mnogo bliska. Neću znači da uopšte sad govorim o kome se radi ili o kojim osobama se radi. Bilo za jer to se stalno, znači već godinu, dve dana unazad, pa i sad se to, znači da, pitanje ovaj, povremeno vrti. Da, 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 i tako da. Te gluposti. Mislim da je mnogo glupo postavljati tako pitanje. Naravno, ja to razumem zašto vi to postavljate, sve to uvek zanima i tako dalje, koju prati. Ali koga poznaješ, naravno, ali jednostavno također morate da shvatite da nekada, ne nekada, nego za mene konkretno uvek, odnosno nikada nije ni lepo da se na tako neka pitanja odgovara. Ne, nevažno je da li sam s nekim u svađi, možda sam s nekim u svađi, možda nisam, možda s nekim se više ne družim ili šta god, ali jednostavno sve su to neke lepe stvari koje sam ja prošla sa tim različitim ljudima koje ste vi na kraju dana i gledali na mom kanalu, na mom Instagramu, storiju, gdje se već neka jako lepa iskustva, doživlja i tako dalje. Možda neki od tih ljudi nisu više u mom životu, ali to ne znači da bih ja sada koristila YouTube da pričam nešto loše o tim ljudima, daleko bilo, jer opet kažem svakako da su ti neki ljudi, možda s kojima ne pričam, a to ne znači da nisam, da svi ti ljudi za koje vi pitate da ja se ne družim s njima ili tako dalje, to nije istina. Ali svakako, ako neko bio deo mog života, ako ste ga već gledali, smatram da nije lepo da tamani da smo u svađi, da pričam ovdje da iznosim bilo što ružno. Tako da ovaj, eto, mislim da je vrijeme da završim sa tim nekim pitanjima, jer svakako na njih ne planiram da odgovaram. Što se mene tiče, jedan od savjeta koji sam ja Leji kroz ovo njeno bavljanje YouTube-om dala i sad stojim iza toga jeste da nikada ne koristi svoj kanal, tačnije koliko god to može da izbjegava, da ga koristi kao neku vrstu pljuvanja drugih ljudi. U bilo kom smislu te reči. Zato pogotovo ako se radi o ljudima koji su nekad bili deo našeg života, naravno, mislim da je jako ružno poslije toga pričati o njima nešto loše, jer time pljujemo po sebi, po svojim odlukama, po svom periodu života koji smo proveli i tako dalje. To je prva stvar. Druga stvar, u zabludi ste za mnoge tih ljudi, skroz jela u korektnim odnosima s njima, samo što nekad prosto se neke stvari ne vide i nije ceo život Instagram i nije ceo život YouTube i svi oni imaju svoj život i van ove kamere i van Instagrama koji vi gledate, koji je potpuno normalan, vjerojatno sličan vašem u mnogim segmentima, tako da... Većini. To nema nikakve veze s tim. Još jedna stvar, nikada također i da je čak se desilo i da se desi u budućnosti, da je neko povredi ili uvredi
koje je bio njoj na neki način blizak ili bio neka vrsta drugarice ili druga, prijatelja ili prijateljice, zaista ne bi isto podržala da izlazi tu da kuka, plače i izaziva tu neko, ne znam ja, kao jao, jadna ja, izdala me ili izdao me. Njen kanal je iskupljenje pratilaca na to. Njen kanal je većinom kanal, kako bi rekla, jednog zanimljivog sadržaja, smešnog, da vas raspoloži, da se nasmete. Imam povremeno ovako neki video kad ćemo malo da sednemo, popričamo, čisto da vam odgovorimo na neka pitanja koja vas zanimaju. Tipa Lea šta misli ona lično ili ja kao njena mama koja sam tu s njom od početka bavljenja ovim poslom. Tako da eto, to bi bilo to. Znači ništa, nikakva drama ne postoji, nikakva ružne stvari, ništa što bi, ne znam sad, vas preterano tu impresioniralo ili vam bilo zanimljivo kao neka trač partija. Baš ništa nemamo da vam kažemo, znači to je to, eto. Kako je to nositi protezu, pošto si je ti nosila, trebaju mi savjeti. Mi se na fiksnu protezu, naravno. Fiksnu protezu, tako da inače, čekaj samo malo da se pomeri, pošto nemam lepo da jedem. Inače, Lea ima stalno dosta pitanja, to sam primetila, zbog čega ne nosiš protezu, od ljudi koji ne znaju da je ona nosila protezu, zašto ne središ te zube, kad misliš da središ zube? Znači, rekao čak da, caro im rušu da moram da se smijem za neko je prvi put gledao moj kanal. Umaš da se šminkaš, a nećeš da središ zube? Ajde prvo da odgovorimo ovoj devojčici na pitanje konkretno. Ova devojčica je inače lepo pitala, velike pozdrave za nju, tako da to je skroz ok. Ja sam nosila fiksnu protezu u osnovnoj školi 6, 7 i 8. U 8 sam skinula pred maturu, stavila sam ju u 6 bukvalno kada sam polazila u školu. Iskreno, do ok potpuno, osjećaj kada je naravno tek stavite, žulja vas, pogotovo taj unutrašnji deo, tu vam sve smeta. Moje mišljenje je da je najbolje da sačekate da to sve samo onako slegne da prođe. Umjesto da se stavlja onaj vosak kao preko proteze, zato što time samo produžavate taj period navikavanja. Tako da je najbolje da izdržite tih par dana koliko će to malo da vam smeta. I posle kada zatežete na tim kontrolama na 2 nedelje, uvek malo nekada, eventualno ne da zaboli, ali malo da vas teže, ali to ništa nije strašno, apsolutno. I što se tiče, na primjer, stvari, da li smete ovo da jedete, da li smete ono, ja sam sve jela, žvakala sam i žvaku, moj zubar mi je rekao da to sve najnormalnije mogu, tako da ništa to nije strašno. Na primjer, konkretno znam da dosta ljudi kaže ne smete kokice da jedete, meni je zubar baš rekao da to nije istina, da je samo bitno. Da to uglavnom zubari kažu zato što misle da neko neće lepo oprati zube, odnosno protezu od tih sitnih dijelova kokica koje ostanu, ali može sve to, misli samo je bitno da dobro operete zube. A sada znam ova pitanja. Koliko si dugo nosila protezu, reći? Rekla sam. Rekla si, da. I sad ovo pitanje, to zašto sad ne nosim protezu i tako te neke stvari. Kako da vam kažem, mi, pogotovo ja kada sam je nosila, imala sam znači koliko, od 12 do 14. godine, da. Skinula si je pred malu maturu. Tako je, mi se svi dalje razvijamo i pogotovo ja, jel te, jer sam tada imala 14 godina. Također, vaši zubi, jeste da ste mi nosili tu protezu i sve to stoji. Ja sam posle nosila one retainere, ako ne da što je retainer, to je ona plastična folija koja se napravi u obliku vaših zuba. Međutim, zubi, naravno naši, ako smo nosili tu protezu dugo, teže da se vrate u svoj prvobitan položaj. To ne da će sam ja imala neki problem, ne, malo su neki zubi išli jedan preko drugih, ali to ništa nije apsolutno bilo strašno. Ono što se najviše vidi kod mene i što izgleda kao da je kriv zub, zapravo nije kriv zub, nego je kao, nemoj da kažem polomljen, okrenjen je taj prednji deo. Fali ti delić. Da, fali kao mali delić zuba, zato što sam bila mnogo pametna, kinula sam pre par godina u kupatilu i udarila sam u lavabo i mama je došla i ja sam vrištala, mama, udarila sam u lavabo i ona je došla u kupatilu i rekao, nisi valjda lavabo polomila, polomila sam moj zub, kad je vidjela da je čitav. Gledajte, lavabo je bio skuplji zuba, majke mi mile. Jedino, eto, konkretno sad što se tiče tog dela, ja sam išla kod raznih zubara da bi taj deo stavila kako god da se to da izgleda normalno skroz ravno. Međutim, svako od njih mi je rekao, što jeste istina, da ne može da mi stavi to lišni delić koji je veličine 1 mm kvadratni, ni toliko, nego da mora onda pola zuba mog da mi istrupija da bi nadogradio taj deo. I onda ja razmišljam zašto bi to sebi radila, da pola mog normalnog zdravog zuba se istrupija da bi ja nadogradila nešto što takođe ima mogućnost ako zagrizem jabuku, ako zagrizem nešto tvrdo da otpadne i onda nemam pola zuba. Mislim da je baš onako ludo, potpuno. Ili da ceo zub odradi, to mislim da je potpuno ludost za mladu osobu koja pritom ima potpuno zdrav zub. Bila sam skoro, pre ove, baš nedjelja pre nego što je počelo vanredno stanje kod zubara, zato što hoću da stavim ove folije za zube. Odnosno, to su kao ovi retaineri, samo što nije retainer koji dobijete nakon fiksne proteze, to su folije neke specijalne koje se mijenjaju na 2 nedelje i zatežu vam zube. I super je što nije proteza, dakle ovo možete da nosite, mislim, nemojte poručiti, ne mislim ja da proteza nešto ružno, ali ako sam je već nosila 3 godine,
da ne bih morala opet. Ta folija je providna, mogu bilo gde da nosim, samo naravno ne mogu da jedem sa njom. Tako da sam otišla baš kod zubara jer hoću da stavim te folije čisto zbog tih nekih zuba koji su malo se tu pomerili. Mada zubar mi je isto za to rekao da moram da izvadim dva umjaka da bi to stavili. Ja sam u novembru, decembru izvadila već jedan umjak. I naravno vi to kad izvadite, mislim, to je onako dok to tu zaraste, plus ta anestezija, mislim, ne boli vađenje, ali ceo obraz mi bude naduven od one anestezije. I to nije problem, ja sam svakako rekla izvadit ću ih, to ću raditi. Ali, onda ove nedelje sam svakako imala kontrolu kod zubara, mada su mi otkazali, rekli su mi da neće raditi do kraja vanrednog stanja, tako da to se mora da čeka. Jer nije nešto što je hitno, tako da rekli su mi nešto hitno, ja kažem nije ništa hitno, nije da ja hitno moram da izvadim umjak, to je moj hir trenutni da bih mogla da nosim te folije. Poenta je ovako, Leja je nosila tetezu, da se razumemo. Nosila je dugo zato što je bila dete i zato što su i predviđali da može da se desi da se zubi vrate s obzirom da razvoj vilice nije završen. To je prva stvar. Druga stvar, mene jako zanima, raspored njenih zuba, zašto remeti vas koji gledate njene videe? Naprimjer, potrudi se da napravi skeč, ozbiljno, ja to ne mogu da razumem. Znači, ja sam obožavala čuvene glumice koje nisu imale perfektne zube. Odakle ta potreba da nekome stalno govorite kako treba nešto da uradi, a onda kad uradi, ostatak vas ili ti isti, ja mislim da su to čak isti ljudi, ga pljuju što je to uradio. Da. Znači, vi u stvari imate nameru da nekog, kako bi vam rekla, prozivate šta god on uradio. Nama je to potpuno jasno, otuda se mi, iskreno kažem, ni ne počešamo zbog toga. I baš nas briga, deca što su mlađa i što su generacije novije koji pristižu, a pošto ja čitam komentare, to nije tajna nikakva, sve nevaspitanije. I s jedne strane, ova situacija mi je, nekada mi je palo na pamet, baš kad sam čitala komentare, koliko god je strašna i teška u principu, s obzirom da se radi o razlogu, tačnije razlog je strašan zbog koga mi svi sedimo kod kuće, ali s druge strane mislim da je jako dobro što roditelji sede kod kuće, jer se nadam da će roditelji da upoznaju svoju decu. Deca ne prezaju da uvrede, da popljuju, da ocene, da odrasloj osobi kažu bez pardona, znači meni je to nezamislivo. Ja dan danas, kad vidim osobu da stariji od mene 10 godina, ja ne mogu da budem nevaspitan ili drska prema njoj. Mislim, to je prestrašno. Tako da, baš mi je drago što će roditelji da budu kući i želim da se ovim danima pruže ljubavi svoje deci i da se bave malo vaspitanjem. Evo ovako, povodom pitanja, bilo ih je dosta, kako izlazimo na kraj sa pozivima na telefon, to je pitanje, ajde ti, hoćeš ti isto prvo da kažeš? Naravno. Pa će onda, ajde, ovako, prošli video kada sam snimala, toliko sam poludela. To je video inače koji je izašao, da, danas i nedjeljom, danas izlazi taj video, ali ne znam kad izlazi MacBank. TikTok isprobavanjem nekih kolača, nije ni bitno. Toliko mi je zvonio telefon, ja sam toliko poludela da sam toliko, znači, se bukvalno drala po svojoj sobi da sam ostavila samo, zapravo nisam ostavila deo dranje u videu, nego samo kada je tek prvi put zvonio telefon. Zato što je, ne znam, jednostavno, kako danas nekome objasniti da nekome nešto smeta. Ako ona sada meni, ako ja sam ju uzem i ovako guram, ona meni kaže, Lea, nemoj, smeta mi, hoće da nastavim to da je radim. Ne znam zašto, pogotovo što ta sva deca koju zovu je kada si ja, im oni prekinu vezu većini slučajeva ili vrište. Ili samo vrište, ili si javi, ja sam tvoj fan. Ne, nisi moj fan, ne voliš me, ako mi radiš nešto što mi smete. Ako ja njoj nastavim da radim nešto što njoj smeta, ja nju ne volim. I to nije ljubav. Koko, molim te, i to nije ljubav što si sad lažiš u sred mog videa. Tako da ja ne znam stvarno kako da vam objasnim da jednostavno ovo nije lepo, da ovo nije kulturno što radite, da je ova vanredna situacija za mene pakao zbog toga što vi ne idete u školu i svaki dan mi zvoni telefon 500.000 puta dnevno. Ja ne mogu da stignem da blokiram dovoljno brojeva koliko vi zovete. I sad kad dobijem tako ono pitanje, odakle ima taj broj telefona, nemam pojma, neko je dao moj broj telefona, to na kraju dana nije ni bitno. Ono što je bitno jeste da vi, iako vam neko da moj broj telefona, koja je god debil ta osoba bila, to ne znači da vi treba da uzmete da me zovete 500.000 puta dnevno, nego okej, imate broj i završili ste. I onda više ne znam da li me zove stara neko ko je bitan, s obzirom trenutno isto radi milion nekih saradnji, svašta nešto. I ja moram da sjajim na svaki od tih nepoznatih brojeva, a vi se tako glupirate i tako ne mogu ni da spavam. Onda zvoni telefon, sinoć sam imala, ugasila sam sinoć telefon dok sam spavala, iako to opet ne bi trebalo da radim, šta ako je nekom od mojih prijatelja ili nekome od moje porodice možda nešto hitno. Ja sam imala propuštene pozive u 3 ujutru, 4 ujutru, 5 ujutru. Probudila sam se jutros u 6, nebitno, imala sam neke obaveze, nešto da završavam. I meni je telefon zvonio i u 6 kada sam ga upalila zbog tih obaveza, jel te, u 6 ujutru je zvonio telefon. Ja ne znam da li vi ikada spavate, da li
čemu to? Taj deo može da se svede pod ono nevaspitanje. Ja, kad sam bila deti, moja deca kad su bila manja, su naravno da su imale svoje idole. Glumce, pevače, tad nije bilo YouTube-a. Ja mislim da bi mene moj otac, da sam otišla na vrata nečije ili zvala nekog telefonom i spuštala mu slušalicu, da bi me što se kaže istresno iz gaća, koliko bi me tu. Da ne, izvini što te prekinem, samo da ne pričam o tome, okej, sada ljudi ne izlaze iz kuće pa nema toga, ali do sada, koliko njih zvoni na vrata dnevno? Ako bila 24 sata dizala slušalicu, vrijeme ste imali što da gledate. Situacija je postala ovakva najviše od momenta kad je Lea išla da deli majice. Kako se zvao taj video? Da li to bio kviz u pitanju ili bilo nosiš majice po adresama? Nešto od toga, od ta dva. Nosi majice, majice po adresama. Ona je zvala tu decu telefonom, misleći da ih iznenadi, jel? Decu, deca me vole, prate me i tako dalje. Neka od te dece su podelila njen broj telefona. Dve, tri devojčice su napisali, to baš bila jedna od fan stranica. Tako da, mislim da ste pobrkali malo stvari. Znači, nikada nije odbila nikoga za sliku, za autogram, za popričati, odgovoriti na pitanje. Ostala je, milion puta smo ponovili, duže nego što se od nje to tražilo. Naravno. Čak smo se raspravljali x puta s organizatorima i tražili duže ostajanje da ne bi bilo gužve, da se deca ne bi tukla, da ne bi neko bio povređen, vodeći računa o vama svima. Naravno, koliko puta je bilo da mi kažu, e, Lea, okej, okay, ali gotovo je događaj. Ali eto, kući, desilo se da, ja zahvaljujući tome što je htjela da iznenadi neku decu, broj je podeljen, znači dobro delo se, za dobro delo je ovako dobila hvala. Imam ja jedno vrlo slatko pitanje, da li će teta Violeta početi da snima za YouTube? Jo, i moram sada da kažem nešto vezano za nju, jer baš kada smo snimali za Blitz nešto, tada su mi su pitali da li će mama početi, ja sam rekla ne, mama ja redovno počne da bi mogla i dalje da ima vremena da nam kuva, ali inače pored toga uvek mi je smiješno kada mama i ja nešto pričamo i ona mi daje neke ideje za video ili nešto i kaže mama neću ja to da snijem i onda ona uvek poludi i kaže eto ja ti dajem ideje, ti nećeš to da snimiš, ništa, morat ću ja da otvorim svoj kanal da ja snijem svoje videe koje će da budu drugačije od tebe i ja kažem ne, ja ću tebe da se odreknem ako ti budeš počela, pošto naravno potpuno je normalno da nam se nekada mišljenje oko nečega ne poklapaju ili bilo šta, ali bitno je naravno da uvijek pričamo o svemu tome. Sad sam ja otišla u drugu temu, ali a gdje ono pitanje da nekada malo prisigala pročela da ću ga pričati što stari ne pobožim. A da, bravo, bilo je pitanje, moram samo da nađem sad ovdje u ovim pitanjima koje sam slikala. Rekla mi drugarica da Sara ima koronu, mislim, bože me začuli tako neke gluposti, molim vas to nemojte ni da pišete. Prvo imam pitanje za Saru, da li si se navikla na karantin i da li si Sara navikla na sve to? Sara i dalje u svom karantinu odvojenom od nas, ali sada stvarno bez šale, za svaki slučaj ovaj, od kada je došla iz Francuske, bilo je to pitanje da li ona dobila onaj papir da mora 28 dana da bude kod kuće, nije. Jer ona došla prije nego što su to uveli, ali to opet ne znači da mi nećemo poštovati svakako karantin, čak i mi kod kuće, a kamoli mislim ljudi je drugi ovako. Ona je došla baš dan pre tog potpisivanja, ali definitivno smatram da treba ispoštovati. I također samo još jednom stvar bitnom koju moram da kažem, Sara je nosila stalno masku u Parizu gdje god je išla, ali opet s druge strane za svaki slučaj mislim da je bolje da se svi pripazimo, zašto da ne. I te isto, ono, imaju one priče, ne znam, na ovu, na ove ljude više utiče, na one manje, na starije ovako, na mlađe onako. Mislim da generalno svako naravno može da se razboli od toga i niko nema možda baš neku konkretnu i tačnu informaciju, tako da je svakako bolje da se svi pripazimo najbolje što možemo s onim informacijama koje imamo, s onim što znamo i svakako mislim da nije nikakav problem da bude odvojena malo od nas, jer svi znamo da je inkubacija od 14 do 21 dana. 14 dana je inkubacija, 14 dana. Ali se, oni su tražili 28 dana, znam, pošto su cari neki prijatelji stigli kasnije pa su to potpisivali, 28 dana se traži izolacija zato što neki ljudi ne moraju da obole, nego mogu da, znači, budu zaraženi ili da prenose. Posle 14 dana, znači, ako oni slučaju da prenose, to je još tih 14 dana. Tako je, ali takođe ne mora da dobije u prvih 14 dana. Ako ona dobije virus od nekoga, to može da se ispoli nakon 14 dana pa da bude zaražena još 14 dana i zato se kaže 28. Da, je bilo isto dosta tih pitanja da li misliš da preteruju oko virusa. Ne, mislim da bi trebalo dovedu još jače mere i da se ljudi stvarno ono potpuno smire, doduše sad znam da su, da kažem, ugašeni, bože, ne ugašeni, nego zatvoreni kafići, restorani, tržni centri i mislim da je to trebalo još ranije da se uradi i da bi najbolje bilo da se
da čim je bio prvi zaraženi kod nas, da se sve odmah zatvorilo i onda bi se situacija mnogo brže završila, sve bi mnogo brže prošlo, jer znam da svi pričaju o tome da, da nisu mogli da zatvore, na primjer, zbog tih nekih ekonomskih krize i tako dalje, ali to bi bilo sve zatvoreno možda mjesec dana, sada ovako, pošto nije bilo zatvoreno, sve će ovo trajati mnogo duže i sve te krize će samim tim trajati mnogo duže, jer tržni centar jeste bio otvoren, jesu ljudi radili, ali svakako je bio prazan i nije puno ljudi išlo tamo. Tvoja mama u jednom videu rekla da tebi stalno pomaže oko videa, a šta je sa Sarom, njoj ne pomaže. I to mi je bilo mnogo, mnogo smiješno, zato što je ta osoba koja to postavila, baš je delovalo pitanje dosta ozbiljno, ali meni je, kao, meni je to smiješno. Zašto Saru ne voli, a tebe volim? Da, prvo ovako, moram da kažem. Vrlo neke ovako smiješne stvari o tom počinjenju na YouTube-u i sve to. Svi već znaju koji me prate dugo, da sam ja počela s YouTube tako što mi mama zapravo i predložila da počnem da snijem, kao što da ne, što to ne bi radila. I onda sam ja tako i počela da snijem i onda ona uvek zapravo zajedno sa mnom to na neki način radila, smišljala, nije skoro, ali nisi od uvek učestvovala u mojim videima, možda nekoliko godinu, ili ima godinu dana da učestvuješ? Možda. Možda tako godinu dana, ja snimam 4 godine. Snimala i jesam, ja sam i snimala. Ne, snimala je kamerom, da li nije učestvovala da bude u videu ispred kamere, to hoću da kažem, ali uvek pomagala i oko snimanja i ideje i tako tih nekih stvari. A ono što je smiješno jeste da tada kada sam ja počela, Sara je mene maksimalno podržavala i objavljivala svuda i svima u Francuskoj pričala, kad je poštena tek tada i otišla. Pratite, moju sestru otvorila je kanal, ali njoj da se spomene da ona snima za YouTube, a ne, bože, sačuvaj se normalni. Sećam se, dođe u Beograd i ja molim da snimi sa mnom, pa onda mama kuka, ajde, učinili. 3 dana ranije smo morali da ono ugovaramo. Da, ajde ga učinili. Ne potkupljujemo nečim, Sara, pa gledamo kad je raspoložena. Da, pa da, bukvalno. I onda kao, ajde, kupit ćemo ti nešto ako budeš snimala sa mnom i sve to. I onda je Sara tek došla na neku ideju da snima za YouTube. Tako da smo nas dve vrlo drugačije i počele, jer ja sam od samog početka snimala sam, mama učestvovala u cijelom procesu, a sa Sarom nije, jer je Sara to sama u jednom trenutku tek odlučila. To ne znači, opet ne sad je pogrešno, da ti ne pomažeš Sari, samo jednostavno mnogo drugačije, jer Sara i živi u Parizu i tako dalje, a mama onda, kako ovdje sa mnom svaki dan, onda neminovno mora da učestvuje u svemu. Da, ali velika je razlika, kada je Lea krenula sa YouTube-om imala je 14 godina, a Sara je, znači, 2 godine posle tebe, ti si imala, znači, 16 godina, tako kad je ona? Jeste, ona imala 20. Ona imala 20 godina, znači ona je prvo živala studentkinja, mislim, u drugoj državi. Drugo, Sara je krenula da snima jedan potpuno drugi kontent koji nije imao nikakvih dodira, kako bih rekla, znači neke stvari koje teško može neko treći, da se uopšte i drugi treći, da se mešaju. Da. Lea su većinom bili u to vreme skečeri i razlika u godinama bila ogromna. Znači, svaki video sam ja propratila, milion puta sam ja čak, eto to odgovor na pitanje kad neko pita, ja imam 14 godina, da li da snijem za YouTube? Pa ja sam u dosta videa sedela iza kamere dok Lea, na primjer, sedi i priča i snima video. Svaki video sam pregledala, šta je ona to rekla, kako je rekla, ispravila je možda, dala neku sugestiju, kritikovala je. Znači, ako hoće neko dete sa 14 ili 15 godina, mora roditelj, znači neki da preuzme brigu o tome prosto, jer to je dete od 14 godina, nije ona ni svesna bila u tom uzrastu da li je nešto dobro uradili ili nije uradili. Sad je nekad ospio, sad ja mislim, naravno ona, ne sad nego davno, ona sama snima, ali ja umem vrlo često, evo ne kaže da kažem, Lea, ovaj ti video uopšte mi se nije dopao. Juče je htjela da me prebije zato što sam 5 puta rekla bukvalno. Tako je, neko je napisao kako je i zaista taj komentar, to je apropo komentara, konstruktivni komentari su dobrodošli, odmah da se razumemo. I mislim da to neka čak stari osoba napisala, Lea može da se zove Lea bukvalno, koliko je puta rekla i definitivno sam ja primetila da koristi podštapalice. Što ona uopšte nekada nije radila. I toliko je u stvari, kako bih rekla, mozak je odsutan i onda ona vratno ide i priča i pojma nema šta je rekla. Jer ja primećujem da to radi sa mnom u kući. Priča i da je čovjek pita, posle 2 minuta, šta si ti to rekla? Rekla, ja? Šta sam ja to rekla? I zato koristi te podštapalice. Rekla sam, Lea, malo više koncentracije, molim te. To nisi radila ni pre 3 godine. Nije samo to rekla da da je. Sramota je da koristiš bukvalno. Znači, to moraš da izbaciš. Snimi video ponovo. Evo sad sediš kući pa snimaj 20 puta. Tako da nemojte da brinete, ja sam njoj veći kritičar nego svi vi zajedno. Ali, kažem, konstruktivni komentari su dobro došli i nikad se na njih ne ljutimo. Također, ovi drugi mislim da su glupi. Naravno. Koji nisu konstruktivni. I ja pokušavaju da nekog, ne znam, povrede. E, moram, imam baš 2 pitanja koja znam da moram da odgovorim. Bilo je pitanje opet da ideš da studiraš. I znam da baš prošli put kada smo snimali
Mad Bang, bilo je rečeno u Parizu. Međutim, kao što sam vam i rekla da u nekom videu, sve je to danas relativno. Ne znamo što je treba, sutra. Treba uvek sve da planirate u životu, sad se to smatra, pogotovo sada kad imate viška slobodnog vremena, zapisujte stvari koje ćete da radite, gdje ćete da maštajte koliko god hoćete. Ne, pa dobro, završit će se sve, nije Bože apokalipsa, mislim možda jeste, ali u svakom slučaju planirajte. Hoću da kažem da pišite i gdje biste volili da putujete i šta biste volili da radite, završit će se sve ovo jednom, niko ne zna kada. Da. Koliko će trajati, ali završit će se. I sada tu što se tiče studiranja, baš sam zato u tom videu, čak i kad smo pričali, ja sam rekla, ali nikad se ne zna. Bila predvidela sam ovu situaciju, šalim se, nisam, ali eto, to je samo još jedan dokaz da jednostavno ništa u životu stvarno nije sigurno i zavisi naravno i u Francuskoj isto vanredna situacija, ne rade ni škole, ni fakulteti, tako da ne može ni da se završi upis, niti bilo šta. I onda sa te strane mislim da sada u tom trenutku ne može da se uopšte priča o tome dok se ovo traje. I još jedno bilo pitanje, šta mislim o online časovima, jako želim da odgovorim na ovo, zato što je, znam koliko ima, ajde, onih smiješnih nekih fora na Instagramu, na YouTube, o tim online časovima, pa ne znam, dešavale su neke greške na televiziji, baš konkretno, sigurno si ti to vidjela, koji je za prvi razred osnovne škole ili drugi, ne znam sad nikad se to uči, koji je najveći jednocifreni broj. I ova profesorka, nastavnica, učiteljica, mi kaže naravno 9, a na tabli izlazi 10 jer je digitalna tabla. I sad svi su od toga pravili foru kao da je ne znam šta. Ja samo moram da kažem da nisam pratila tu online školu, mislim online preko TV-a, kod nas se bar pušta, ne znam kako idu u drugim državama. Ali ono što sada moram da kažem jeste da apsolutno svaka čast svim i profesorima, nastavnicima i učiteljima, što su za tako kratko vrijeme, za jedan dan zapravo, uspjeli da pripreme tu online nastavu, jer niko nije znao šta će se desiti. Da, to su ljudi koji nemaju iskustva u tome. Nikada tako nešto nisu radili uopšte. Evo što nisu radili, a i da su radili, opet treba za jedan dan pripremiti šta ćeš ti na televiziji, misliš da predaješ. Baš je nekako teška situacija, pogotovo ko se nikada ni snimao, stavio iza kamere. Treba da stojiš sada iza kamere na nacionalnoj televiziji, da se praši toliko ljudi. Svaki čas tim ljudima, jednom reču, dajte im podršku. Kad ljudi nešto se trude da urade, dajte im vetar u leđa, pomozite im za sve što je pozitivno. Vidite da neko želi da uradi. Naravno. Uvek treba dati ljudima podršku za sve što je pozitivno i dobro. Tako da najlakše je kritikovati, ocjenjivati. Budite i vi ti koji će nešto probati da urade dobro i pozitivno. I ajde da podržimo jedni drugi u tim stvarima. To je, eto, to ja mislim. Ti naravno, kažemo, samo jednom ko će da kažem da neko ne sedi pogrešno. Naprimjer, to konkretno što je bilo za broj. Jasno mi je, bilo je tu nekih i smiješnih fora i to se stoji. Ajde svi da iskoristimo vrijeme i da se zezamo i šalimo. Nećemo sigurno sedimo kod kuće da plačemo. Jeste strašna situacija, ali to opet ne znači da treba da plačemo. Ali sa druge strane, ne treba na ružan način ismijavati te ljude, podsmijevati se njima kao šta oni znaju, što oni predaju. Jako je ružno tako nešto reći. To su da ljudi koji su stvarno za tako kratko vrijeme morali da pripreme tako nešto veliko, da se obraćaju tolikim ljudima ispred tolikih kamera i svega, a nikada to do sada nisu radili. Tako da stvarno mislim da treba da im se čestite na tome i da se apsolutno podrže. Jer eto, dok vi sedite kod kuće, možete realno da sedete ovako na dvose, trose, da legnete i da pratite tu online nastavu. Oni ipak moraju da odu tamo, moraju da ih snimaju i tako dalje, da ustaju svako jutro da bi vama to držali i nije uopšte njima lako. I oni se naravno samim tim izlažu opasnosti i svemu, tako da mislim da treba da ih podržimo. Ništa ljudi, mi smo odgovorili na dobar deo ovih pitanja, puno se pozdravimo. I ostanite kod kuće, molim vas. Ostanite kod kuće, nadam se da će sljedeći MacBank biti... Sa neke livade. Da, sa neke livadice. Ovo, ja sam inače uspjela da se umažem, uprskam, ubrljam. Ljudi, znate zašto je dobro ovo vanredno stanje, ukoliko potreje? Da mama neće moći ići kod frizera, samim tim će i porasti ove šiške. Šiške što i neće više biti šiške. Nego što, morat ću da se farbam, Lea želi da snima video o tome kako me farba. Da. Pišite dole da li da dozvolim njoj da me farba ili da pustim muža dragog da me ofarba. Ne znam se šta je gore, samo ću reći ne znam se šta je gore u toj situaciji. Da li ja ili tata? Oćeš, Srđane, to je ona rekla, ona je rekla ne znam šta je gore, ja verujem u tebe. A ja ti neću da farbati, kod mene je besplatno. U ovoj krizi je oskudaci. Samo da ti kažem, kod mene je besplatno. Inače, to je fora oskudaci. Da, šta kažeš? Bolje ništa, nemoj da govorim. To je fora oskudaci. Inače, ljudi isto da, kad stavljamo neke fore, nemojte da mislite stvarno da mi ne znamo kako se kaže. Pročitala sam isto jedan komentar, to moram ti kažem. Eto zašto internet nije za ljude stare od 40 godina. Ova ne zna ni da se kažu hejteri, nego i zove kejteri. Okej. Znači, vrištala sam. Znam je da se kažu hejteri, nego je kejteri naša fora. Znači, fora. Tako da,
Ako ne znaš foru, sorry, idemo dalje. Ajde, ovo da ćemo se pozdravimo sa ljudima. Tako je, da, ovo je bio kraj. Pišite nam šta biste, možda imate neke idejice, mi imamo neke, ali da vidimo šta biste. I subscribe, budete svi, molim vas, zašto predođemo na 700.000 da slavimo zajedno u jednom live. Eto, pravit ćemo palačinke u to ime. Svi zajedno. Ljudi, ljubimo vas puno. Budite nam zdravi, srećni, nasmijani, ostanite vedri kako god da je vreme došlo. Volite se, volite sve oko sebe, ljude, znači prvo svoju porodicu s kojom ste trenutno, budite kod kuće i eto, to je to šta da vam kažem. Ljubimo vas puno. Ćao!